Evo, danas se nalazim na Savi. Došao sam jedno popodne da otpecam ovde, pošto u poslednje vreme, malo zbog vremena, znači nemam slobodnog vremena da malo pecam, ali na osnovu informacije drugara koji su u poslednje vreme pecali, situacija nije baš nešto obećavajuća, ali kao što sam rekao, uhvatio sam slobodnog vremena popodne danas da pecam, pa ne može sve da se uskladi, da radi riba i da imaš slobodnog vremena. Ali evo, za danas probat ćemo pa ćemo vidjeti šta će biti. Znači, osnovni miks koji ću koristiti je Van de Endova hrana, primama Formaggio, znači sa aromom sira. Ovo je primama koja se koristi maltene za sve rečne ribe. Ovde imam kilogram, sipat ću nekih pola kilograma ove primame. Pola kilograma. I ovde u ovoj kesi, ovo je crna primama, to je timarova primama River. Ja sam izdvojio, pošto su pakovani od 3 kg, poneo sam 1 kg te timarove River hrane. Takođe je sa aromom sira i nju ću da stavim jedno pola kilograma. Miks ću samo da izmešam, on će da dobije malo tamniju boju. I polivat ću ga vodom. Sad, obzirom da sam došao na brzinu, nisam poneo kompletnu aparaturu, znači brzo sam se spremio. Sve ću da radim rukom i pomoću prskalice. Kad primamu budem dovoljno nakvasio, onda ću da ostavim da ostoji nekih 20 minuta do pola sata dok dobro upije vodu. Jer ovde je Sava prilično duboka, ima nekih 8-9 metara dubine, pa hoću da napravim da bude primama da bude što pasivnija. Još bolje bi bilo da se primama spremi veče pre, jer će onda biti još pasivnija, znači još vlažnija. Sve će da nabubri kako treba. Ali ja kažem, pošto sam imao evo sad vremena danas na kratko da dođem, sve radim u skraćenoj verziji. Nakvasio sam, ostavljam da odstoji, pa za nekih pola sata proverim da vidim da li je dobro i onda može da se peca. Evo, drugari, znači primama je odležala, izdvojio sam sad u manju karticu. Ona je sad dobra, odlična je za punjenje hranilice. U nju ću da ubacujem razne paprike. Znači, ubacivat ću kukuruz šećerac. Znači, ovako preko svega toga za inicijalno hranjenje, znači ovako bacim preko. Ubacivat ću mrtve crve. Mrtve crve pospem takođe preko hrane. Ubacit ću malo halibut peleta. Isto preko. I ubacit ću kuvanu konoplju. To je to. Evo sad možete da vidite kako
kako to izgleda, bogato partiklima. Znači malo samo ovako izmiksujem i posle punim hranilikom. Znači nisam kompletno sve pomešao sa partiklima zato što imam do dna još dosta hrane. Samo površinski sam stavio malo partikla. Za početno hranjenje, a posle ću da dodajem, kako budem pecao, posle ću da dodajem u svaku hranilicu partikla. Kao što sam rekao, dubina ovde je nekih 8 do 9 metara. Pecat ću sa hranelicom od 100 grama. Znači, na sistemu sa fluokarbonom, to možete da vidite kako vezujem na nekim mojim drugim videoklipovima. Znači, sistem fluokarbon. I stavljam hranilicu od 100 grama. Nekog većeg malog kapaciteta. Daljinu koju sam izabrao sad ovde je nekih 35 metara. Tamo je dubina 8 do 9 metara. To sam razmerio, znači 35 metara sam početno razmerio. Ovo sad kako baš biram 35 metara, neki drugari su ovde dolazili i pecali i imam informaciju od njih da je to neka daljina na kojoj se i ole malo javljala riba. Znači sistem sam klipovao na 35 metara i sad samo punim hranilicu i zabacujem na tu daljinu. Kad padne, potapam vrh štapa u vodu da što pre potopim najlon i kad hranilica padne na dno, istresem hranilicu, to mi je da ta sva hrana ostane na mestu hranjenja. Izbacit ću nekih 10-ak ovako hranilica. Znači, trznem 2 puta da istresem hranu. I to je to, 10 puta ovako. Posle stavljam predvez i krećem da pecam na istu tu daljinu, na isto mesto. Evo drugari, što se tiče predveza, uzeo sam predvez od pola metra, debljina najlona je 0,14 i veličina udice je 14-ica, Gamakatsu A1 udice koristim. Samo stavljam predvez na izmenjivu kopču i to je to. Za start ću da krenem da pecam sa crvićima i to ću krenuti sa živim crvima. I na ovu udicu 14-icu stavljat ću 3 komada. Znači iste one partikle ubacujem i pre samog punjenja hranilice. Znači komplet za rečno pecanje, neki moj osnovni komplet je štap od 3,90, težine bacanja 120 grama, to je štap serije Valter. Mašinicu koristim 4000 visaž Orbaxovu sa 0,22 namotanim najlonom. Najlon koristim Gorilla Feeder. To mi je osnovni komplet za pecanje na reci. Pokrivam skoro sve terene, osim nekih gde baš voda mnogo nosi, gde brija. Trebalo bi štap sa većom gramažom. Ovaj štap ima 120 grama težinu bacanja. Tako da
za Savu pokriva gotovo sve terene. Pecam sa 100 grama ne iz razloga što Sava ovde mnogo nosi vodu, nego zato što hoću da mi hranilica što pre potone, jer kao što sam rekao, nekih 8-9 metara je dubina. Evo imamo ribu. To je jedna deverika manja. U stvari solidna deverika, nije loša. Ima nekih 300-400 grama. Ali dobro. Krenula je da se javlja, što je po meni okej, zato što ovih dana, kako su mi drugari rekli, baš je slabo radila riba na Savi. Tako da evo, drugari, ko želi, može da pokušava. Iako je novembar mesec, mnogo je toplo, noći su hladnije, a dan je baš topao, bude nekih 20 stepeni preko dana, što u principu nije dobro za ribu, tako nagle promene noću i danju. Takođe, zadnjih nedelju dana voda je narasla naglo, pa sad opada, tako da je to još jedan razlog, još jedna stvar koja remeti aktivnost ribe. Ali dobro. Na nama ribolovcima je da probamo sve, a riba, to je njen zadatak, da li će da se hrani ili neće. Na ovom delu bi trebalo da se javlja plotica, šljivar, deverika. To su neke ribe koje ovde se najčešće hvataju. Nekad se desi da udari mrena, međutim, to je retkost zato što evo ga opet udarac. Teren nije za mrenu. Opa, negde kačim nešto. Ali riba je ostala. Moramo polako. Zato što malo je borbenija ova riba koju imamo sad, samo da vidimo šta je. Mislim da je šljivar, tako je. Evo ga. Evo ga šljivar solidan. Lep šljivarčić.
Evo drugari, gotovo je pecanje za danas, znači ovo popodne je nekih 3 sata pecanja. Bilo je šljivara i deverike. Sad ću ribu da izvadim, da vam pokažem. Znači pecanje od nekih 3 sata. Ima nekih 3 kg ribe otprilike. Lepe ribe. 300-400 grama, 200. Tako da zadovoljan sam sa današnjim izlaskom. Ribu vraćam u vodu. Znači, ipak je riba počela da se javlja. Šljivari. To bi sve bilo za danas. Puno vas pozdravljam, vi pratite kanal Ribolovija, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao!